Ostalo je sve kako nam dođe. Na šta je dobro? Dobro je kod repovanja, razumeš, što ne moraš da plaćaš psihijatra, razumeš, jer su svi popucali s mozgom, svi su napeti, isfrustrirani, besni, razumeš, agresivni, mislim, na celoj teritoriji bivše Jugoslavije. Mi smo generalno jako napaćen narod kome definitivno neće biti bolje, mislim, čak ni uz tu marihuanu. Razumeš, tako da... Sad, nemoj to, brate, ja te vidim. Jer evo, pogledajte, ono, svaki dan kad izađete iz kuće, znači, već u prvih 50-100 metara dobijate želju da, ono, se izderete na nekog, da nekom opsujete nekog, razumeš, u saobraćaju, znači, već do prvog ćoška već si na sireni, već si nervozan, razumeš, i to je čisto takav je sistem, razumeš, da osmislili su ga fenomenalno, da te svakog dana sa milion nekih nevidljivih sitnica iritiraju i nabijaju ti pritisak u psihu, razumeš, da bi ti pukao, da bi onda mogli da ti naplate ovu kaznu, onu kaznu, razumeš, da te spakuju u neku ludaru, i tako dalje. I onda kažu nismo normalni. Dakle, vaši tekstovi su kritika društva, način da postignete možda nekakve određene ciljeve, evo spomenuli smo tu već par njih. Interesuje me po vašem mišljenju, da li ti tekstovi stižu zapravo do ušiju onih koji to mogu nešto promijeniti? Pa evo pogledaj sve ove, na primjer, koncerte koje organizuje grad ili, razumeš, novogodišnji koncert, na primjer, ono na trgu i te fore, razumeš. Kad si vidjela ono nekog repera, razumeš, uvijek su tu neki šlager pevači koji, ono, niko ih nije vidio nigdje niti čuo. Imaju 4 pesme, ono, u karijeri svoje i kao pevaju na trgu i onda grunu cenu od 30, 50, 80 hiljada. Kapiraš, ono... Eto, a gde su reperi, mislim, nema mesta. Upravo tu, evo, kada si ti počeo da pričaš o tome, gdje su reperi, kakva je